Od početka godine u opštoj bolnici Pirot rođene su 192 bebe. Danas je u porodilištu 9 beba. Na godišnjicu od osnivanja kompanije Dunav osiguranje 31. maja u opštoj bolnici Pirot rođeno je 5 beba. Njima i njihovim mamama je ova kompanija danas uručila poklone. Povod za ovu našu akciju je dan kompanije Dunav osiguranje. To je dan 31. maj. 74 godina postojanja pod ovim imenom, pod kojim smo sada, Dunav osiguranje. Ove godine smo obeležili, znači, 74 godina postojanja na dan 31. maj. Ovu akciju je organizovala kompanija, nije organizovana na lokalnom nivou, na kompanijskom nivou je organizovana. Tokom epidemije zaista smo bili zaštićeni, nismo imali ni jedan slučaj korone. Inače, sve mami i sve bebe su dobro, kao što ste pomenuli, trenutno, u odnosu na prošlu godinu, isti datum prošle godine, 3. jun, ove godine imamo 20 beba više nego prošle godine, što je dobro, mada trend poslednjih godina je neki standard koji držimo u zadnjih 4-5 godina, nadamo se da će to obećava neko povećanje. Prema rečima direktora opšte bolnice Pirot, doktora Gorana Petrovića, ovo je važna i vredna donacija koju je inicirala sama kompanija Dunav osiguranje. Moramo da shvatimo da karijera i biologija moraju da idu paralelno. Svi mi čekamo da završimo fakultete, da završimo specijalizacije, a onda kada se okrenemo, peščanik je istekao i nas je vreme malo pregazilo. Pozivam sve mlade ljude, nije stvar samo u finansijama i u finansijskom obezbeđenju i nije sve u diplomi. Trebamo poštovati i biologiju i što pre ostvariti se kao roditelji, jer iza nas na kraju ostanu samo deca koja su po socijalnoj medicini investicije za starost. Ukoliko želimo da neko nama brine, moramo i mi da brinemo o njemu. Sve donacije ovoj regionalnoj zdravstvenoj ustanovi su dobrodošle, što i jeste stimulacija za bolji rad, čime se stvaraju i bolji uslovi za boravak pacijenata, ističe direktor dr. Goran Petrović.